projekat će biti u dva pravca. Jedan pravac je Liga za odrasle, drugi pravac je Dečija liga. Dečija liga nam je, ajde da kažem, manje više prioritet u odnosu na odrasle, zato što hoćemo svoje deci da pružimo priliku, bez obzira da li se oni bave već nekim sportom, da dođu, da vide prirodu, da vide šta mi to pripremamo, da se motivišu i da se takmiče, bez obzira što će sva deca biti pobednici, kao i za Ligi za odrasle, proglašavat ćemo prva tri mesta u apsolutnim kategorijama, svi će biti nagrađivani od strane naših svih sponzora koji su nas podržali.